Zvonko Karanović se vratio u Niš. Rođen tamo gde ne pripada, vratio se da bi primio ovogodišnju nagradu Ramonda Serbika. O tome zašto pesnici uvek petljaju nešto s večnošću, razgovaramo danas sa gospodinom Zvonko Karanovićem. Dobar dan, gospodine Karanoviću. Dobar dan. Ove godine dobili ste nagradu Ramonda Serbika, to je prva nagrada koju ste dobili u Nišu ikada. Šta vam ona znači u vašoj karijeri? Pa tu sad postoje dva odgovora na to pitanje. Nagrada u principu ne bi trebalo da znače suštinski mnogo za pesnika zbog toga, ili za uopšte za pisca, zbog toga što se ne piše za nagrade, već jednostavno piše se iz nekih drugih pobuda. Ako čovek se predodređen za to zanimanje ili za tu delatnost, on piše da bi prispitivao sebe, da bi prispitivao svet, pre svega i da bi prispitivao jezik na kome piše, tako da nagrade koje su dobrodošle, dobrodošle pre svega zbog toga što skreću pažnju na ono što je on napisao, suštinski ne dotiču smisla pisanja. A s druge strane, nagrade znače, jer to je jedno društveno priznanje, lepo je to društveno priznanje. A što se tiče Ramonda Serbike, ja tu imam jedan veoma emotivan stav, zbog toga što je došla iz Niša. Ja sam rođen iz Nišlija, tu leže koreni moje afirmacije, tu sam počeo da pišem, tu su bile moje kolege pisci i nekako pisao sam, eto, iz 10 knjiga poezije, 3 romana, iz Niša i učestvovao sam naravno na svim konkursima, neki put bio u nekim najužim izborima za neke nagrade, pre svega za nagradu Branko Miljković i nikako nekako nisam to dobio. Da, vi ste dugogodišnji kandidat za nagradu Branko Miljković, dobili ste umeđu vremenu i nagrade Dušan Vasiljev, Kočićevo pero, Laza Kostić. Tako, Biljana Jovanović. Biljana Jovanović, priznati ste u zemljama okolo, izdati ste u antologiji New European Poets. Izašla mi je knjiga u Americi. Da, a ova nagrada od svojih dolazi nekako na kraju, da tako kažemo. Pa, usud mala sredina. Pa ne bi komentarisao na taj način zbog toga što ljudi kažu, to je juče me jedna novinarka rekla, pa to je nagrada za životno delo. Ja sam rekao, ne, to nije nagrada za životno delo, jer kad neko dobije nagradu za životno delo, to je onda on na kraju tog nekog umjetničkog puta. I obično se ne očekuje više ništa od njega nego za neke minule zasluge. Ne, to je nagrada za celokupno delo i za doprinos srpskoj književnosti i kulturi. Tu nagradu sam pre svega shvatio kao potvrdu tih nekih pokušaja da budem drugačiji, da biram sam svoj put, da se razlikujem od drugih, da eksperimentišem, znači da se baš tako razlikujem od kolega, a to je moja od početka i bila početna intencija. Ja sam se stalno vodio onom Rembovom mišlju da je jedini zadatak umetnika da bude apsolutno modern, jer jeste, mi smo svi na neki način zagledani u tu književnu istoriju i tu književnu tradiciju. Ispred nas postoji puno tih velikih umova i prethodnika, ali s druge strane mi ne smemo da zaboravimo vreme u kome živimo. To vreme se neprestano menja, mi imamo sad tu i digitalnu tehnologiju i drugi način komunikacije i tako dalje. Sve to treba da se reflektuje u onome što čovjek piše, jer književnost je refleksija sveta u kome živiš. Vi kažete o tradiciji, govorili ste da niste bili naslonjeni na neku domaću tradiciju književnu ovde, da ste bili samo svoji i oslanjali se na bitnike uglavnom. Danas je taj žanr, tako da ga nazovemo, te urbane sentimentalne poezije, grube sentimentalne poezije, postao dosta zastupljen u domaćoj književnosti. Ima dosta epigona Zvonka Karanovića. Kako to vidite i da li i dalje može da postoji originalnost u književnosti? U književnosti originalnost ne može da postoji. Još je Borges rekao da posle Homera i Šekspira je sve reciklaža, znači oni su postavili granice i originalnost se od tada ne važi. Mi samo možemo da damo neke svoje arome, neke svoje kombinacije, nekih možda mnogo pametnih i boljih i talentovanih ljudi. Vratio bih se na početak vašeg pitanja, a to je da
Tako je, počeo sam da pišem pod uticajem te američke literature. Ono što sam tada u to vreme čitao nije mnogo uticalo na mene. Međutim, ja sam na neki način zatvorio tu neku svoju poetiku 2004. godine posle svoje šeste knjige i nisam želeo da se recikliram, nisam želeo da pišem praktično ono što sam već pisao, jer po meni je ta radoznalost, onda ta glad za istraživanjem, a pre svega književnost smatram istraživanjem jezika, forme i tema. Morao sam da nađem neki izlaz, neki novi krug. Tu sam se onda vratio domaćoj poeziji, ali sam se vratio u doba dadaizma, nadrealizma, avangardnih pokreta srpskih iz 20-ih godina, jer mislim da su tada naši pesmici radile veoma važne i dobre stvari, bili su maltene u korak sa svetom, naši su se nadrealisti dopisivali sa Bretonom i sa tom ekipom nadrealista i u tome sam našao veliku inspiraciju i onda sam na neki način i promenio tu svoju poetiku. To ne promenio, jer čovjek ne može da ode od sebe, ono što piše, on piše iznutra, to je njegov DNK, nego jednostavno sam oplemenio ono što sam pisao do sada nekim novim stvarima, pre svega novom formom, to je bila znači forma pesme u prozi, onda nekim drugim postupcima, recimo postupak logike sna koja je opet direktno izašla iz nadrealizma, onda filmskom montažom. Ranije sam se oslanjao dosta na muziku, sada dosta u ovim novim zbirkama ima elemenata filma i tako dalje. Znači, pokušao sam da inoviram ono odakle sam krenuo. Da, vi ste dugo bežali od etikete rock'n'roll pisca ili rock'n'roll pesnika. Obično su to govorili, verovatno, da bi vas svrstali u neku, ono, čak i fioku ili triviju, pa je ovo verovatno jedan iskorak ka tome. A moje pitanje je za onu Branko Miljkovića, poeziju će svi pisati. Kako je vi doživljavate, odnosno, da li to znači da svi pišu poeziju i filmski montažeri i, ne znam, Julian Assange, koji je lik u vašim novim pesmama? Pa poeziju će svi pisati, to je jedan jako dobar PR slogan koji je veliki pesnik Branko Miljković izgovorio i koji se često citira. U smislu, ja sam to shvatio u smislu da je poezija svima potrebna i da će se svi kad tad okrenuti ka poeziji, jer nekako ovaj život kako ide i kako nas sve više udaljava od nas, a udaljava nas preko ovih društvenih mreža, imamo sve više mogućnosti zabave, zaborava, a sve manje vremena za promišljanje o nekim važnim i pametnim stvarima, je čovjek nekako intuitivno i podsvesno pokušava da odgonetne, znači svaka generacija nova, ona prastara pitanja što su stari Grci postavljali sebi i grčki filozofi, kosmos, zašto postojimo, gde idemo, šta je smrt, šta je ljubav, šta je život, šta je posle smrti i tako dalje. To su sve te velike teme koje je također i poezija obrađuje. Na te teme jednostavno mi možemo da damo samo ta neka meditativna razmišljanja, nema odgovora, naravno to su te večite teme, ali poezija može nekako tu da se približi ti tema mnogo pre nego ostale i što društvene i što umetničke nauke. Mislim, što društvene nauke i što umetnost. Što umetnost, da. Vratio bi se sad na ovaj niški deo u vašem opusu. A mnogo zbirki poezije su, Niš je jedan od glavnih junaka u vašim zbirkama i u trilogiji Dnevnik dezertera. Da. Ali ono, često pitanje, Karanović je bio fanatik za Niš, a Karanović je otišao za Beograd. On zameraju to? Pa ja mislim da mogu to da zameraju možda, da kažem, zlonamerni ljudi, ili ljudi koji možda ne opraštaju tuđi uspeh ili jednostavno možda zameraju, ne znam, verovatno. Jednostavno ljudima čovjek ne može da svima ugodi. Ja jesam Nišlija, ja volim Niš, ja nikada nisam prekidao svoju vezu sa Nišem. Ako sam se odselio iz Niša, ja sam svake godine dolazio 2, 3, 5, 10 puta. Tu u Nišu stanuje moja majka, moja sestra, sestrić, kumovi, prijatelji. Ja sam odrastao na ovim ulicama i ako to, mislim, nekom nešto znači, ono, i kad god zamišljam neke situacije, ja zamišljam niške situacije. Iako one možda imaju univerzalno značenje, znači meni je Niš i dalje rudnik slika,
rudnik, ja sanjam Niš i tako dalje. Znači, ja nisam otišao iz Niša, to jest niti je Niš otišao iz mene. A da li će to neko da mi zameri ili ne, mislim, ja sad to stvarno, to nije do mene. Da, ono, vjerojatno kao kad neko govori strani jezika i dalje misli na maternjem, tako i vi sa Nišem. Pa da. Niš 80-ih, 90-ih, 2000-ih videli ste ovaj tri decenije ovog grada. Kako se on menjao i gde je, ne znam, gde je Niš pogrešio? Pa da li je Niš pogrešio ili nije, grad čine ljudi. Niš jednostavno fizički nije dovoljno veliki da ima taj neki strahovito jak identitet kao što imaju megapolis, jer naravno Niš nije milionski grad. Jer vi ako odete u New York, vi, ili mislim bilo koju u svetsku metropolu, vi se povinujete tim zakonima toga, jer grad već ima izgrađen taj identitet i jednostavno to je to. Vi možete da budete kogod hoćete, ali ne možete da promenite neke stvari. E sad, to što sam video te tri dekade u Nišu, recimo te 80-te, one su mi ostale u najboljem sećanju, možda zbog toga što sam tad bio i najmlađi, očekivao sam dosta života. Osim toga, tad se i pogodilo vreme tog novog talasa i tog nekog entuzijazma gde je svaka maltene ulica imala bend, gde smo svi bili onako presrećni što slušamo istu muziku kao i oni, taj novi talas i punk kao oni u Londonu. Znači, to kašnjenje civilizacijsko je maltene bilo ravno nuli. Recimo, grupa Fleke su 79. i 78. su osnovali, 79. su imali stvar, znači, paralelno sa grupama Magazin ili Sex Pistols ili Stranglers, znači ta interferenca kašnjenja za svetom je bila najmanja. Onda početkom 80-ih, recimo, mogli ste da odete u Jugoton da istog dana kupite ploču Davida Bovija kada i onaj u Tokiju i onaj u Londonu ili onaj u Čikagu, to je potpuno svejedno. Tad smo nekako došli do veoma blizu tog civilizacijskog te neke civilizacijske crte. A onda su došli 90. Onda su došli 90. Da. U 90-ima inercija, da kažem, tog nekog shvatanja da mi svi pripadamo svetu i do sveta očekujemo najbolje, se nekako je uspela da prevaziće svo to crnilo, sve te vojne pozive, mislim, sve te inflacije i tako dalje. I dalje je bilo nekog optimizma, iako je ono objektivno zaista bilo jako teško. A 2000-te je nekako je sve to došlo do, po meni, urušavanja, raspada, raspršivanja i pre svega do jednog velikog razočarenja. Jer neki pare, neki novac koji je postojao, on je otišao, ali pre svega to je broj dva, a broj jedan je da su neki zaista ljudi koji su davali identitet gradu ili su stradali, ili su emigrirali, ili su se povukli, a veliki broj ljudi koji je došao u Niš jednostavno je promenio kulturnu klimu grada i onda vi ne možete, ja se sećam da recimo u niškim kafićima nije bilo narodne muzike, ljudi nisu stali na most da pljunu na trotoar, nisu jeli ulicama pljeskavice, razumete, bilo je nekog standarda, pre svega i nekog kulturnog, ovako kulturnog ponašanja. Sada toga više nema. Niste mogli da prođete Pobedinom ulicom i da mislite da ste u Sutomoru, jer svaki drugi nosi šort skoda je na plaži. Mislim, to je bilo nepristojno, jednostavno. Sad je sve to pristojno i sve moguće. I sve je dozvoljeno, naravno. U romanu Više od nule Duki Kovalski na jednom forumu, jedan vaš lik iz romana, kaže ne može kultura 20 dana godišnje u Nišu, nego mora kao kad se jede, mora svaki dan. Je li to i vaš stav o niškoj kulturi? To je apsolutno moj stav i to bi možda trebalo i istaći. Nije kultura samo manifestacija ovih tih velikih kulturnih događaja, a Niš ih ima, mislim, ono, Niš ima i filmske susete, ima i horske svečanosti. Trebalo bi možda još neka manifestacija da se održi, ali recimo mislim da treba da se radi na nivou ispod, da ima više, na primjer, radionica kreativnog pisanja, radionica za DJ-eve, radionica za amatersko pozorište jedno, amatersko pozorište drugo, da se napravi ta infrastruktura, odakle će sve da kasnije selekcijom
krene ka nekim ozbiljnim stvarima, pre svega ka afirmaciji. Što više ljudi treba uključiti u taj, sve jedno, da li su to recitatorske sekcije, da li je to štampanje nekih fanzina, više ne znam, ili štampanje novina na internetu koje će da imaju samo kulturni zadržaj. Ja mislim da postoji hiljadu načina, samo treba da se ti neki ljudi angažuju ili jednostavno da osete potrebu, da krenu sami ili da animiraju svoje prijatelje, a sa druge strane, mislim da taj jedan feedback može da bude veoma veliki. Recimo, po meni je jedan od najboljih primjera Fast Radio. Mislim, ako je nekad neko, on sad naravno više ne postoji, ali ako je nekad neko bio na Fast Radio, kompletna oprema na radiju, znači nije koštao 300 evra, ovaj mikrofon je bio kupljen na radio otpadu, mikseta je bila od Kama Crowna, u stvari monitori su bili od Kama Crown plastičnih zvučnika koje smo mi svi imali po sobama ili koji su se prodavali u bescenje, gluva soba je bila od Lesonita, sve zajedno unutra nije koštalo 1200 evra, a to je bio jedan od najslušanijih, a u toku bombardovanja najslušaniji radio svakako u gradu, ali taj duh koji je širio, na primjer, taj Fast Radio, je, mislim, nije ponovljen do sada. E, znači, mi možemo bez para, bez, da kažem, nekih potpora institucija i tako dalje, samo na osnovu mašte ili entuzijazma da uradimo velike stvari. U vašem delu dominira melanholija i pobuna, to znači da nam fali više pobune, a manje melanholije. Pa svaka prava umetnost treba da bude pobuna, jer recimo pisanje nije izrada domaćih zadataka iz tradicije i sada mislim da svako želi da nađe neki svoj glas i da bude prepoznatljiv po nečemu, a to je znači opet moraš nešto da srušiš da bi odatle krenulo novo. Naravno, ne treba da se sruše klasici jer oni nisu klasici na lepe oči, to jest oni su klasici zbog toga što su to što su radili je jako dobro, ali recimo može da postoji faza da ti u želji da nekako izađeš iz senke nekih velikih prethodnika ih negiraš, ali vremenom kada ako čovjek to radi i sazreva on uviđa da je to u stvari jedna mladalačka pobuna ili mladalački bunt protiv nečega. Tako klasike treba negovati. Vi ste krenuli sa jednim, tako da kažemo, projektom vezano za ovo malo pre, to je nova izdavačka kuća PPM Enklava, koja se bavi izdavanjem poezije. Kako vi vidite danas prostor za opšte mlade pisce? Je lakše ili teže nego kad ste vi počinjali? Pa tu opet postoje dva odgovora. Jedan odgovor je da je lakše zbog toga što mi imamo te društvene mreže, imamo internet, imamo blogove, imamo Facebookove gde znači mlad pisac može to da objavi, sve što napiše objavi istog trenutka i da to vidi njegovi 10, 20, 30 ili 1000 prijatelja. A ranije si morao da čekaš ili da bi dobio knjigu, morao ti odobri neka komisija, pa posle toga da recimo imaš neke dve recenzije, znači dva neka ugledna književnika treba to da preporuče i išlo je kao nekim svojim tokom i ljudi su dosta čekali na tu knjigu i knjiga je kao bila kulturni događaj. Sada je to naravno mnogo lakše. A ono što je tu negativno... Danas postoji diktat tržišta. Ne, danas ono što je negativno po meni je to da ljudi ti u želje da što pre objave te stvari, objavljaju sve i svašta. Znači, bez ikakvog, da kažem, kritičkog mišljenja, bez uredničke pomoći, objavljaju se nepismeni tekstovi i sad to postoji džungla. U toj džungli mogu da se nađu i biseri. Mislim, mogu da se nađu izvanredne stvari, ali treba puno da se kopa po tome. Znači, po meni, recimo, ja ne bih objavljivao na Facebooku, na primjer, lično, ja nemam Facebook profil, ali ja potpuno razumem te ljude u toj želji da što pre nekako dođu i da neko vidi to što su oni napisali, ali to bi možda malo trebalo da sačeka u fioci pa da to neko pogleda, pa možda onda da zakači na Facebook. To je previše demokratije koja se pretvorila u anarhiju umetnosti. Tako je. Vi u vreme kad ste nekad bili u Nišu, bili ste i DJ, imali prodavnicu muzičkih ploča. Često ljudi kažu da ste bili urbana legenda grada Niša. Ima jedna stvar, to je
ljudi su uvek govorili Zvonko Karanović uvek savršeno obučen. Šta je vama značila ta fetišizacija mode? Čak lik glavni u trećem delu Đorđe Uzelac je ono, neki su rekli, to je Karanović s polja. Šta je moda vama značila u... Pa to ja mislim da to zavisi od čoveka, nekom je važno kako izgleda, nekom nije važno kako izgleda. Mislim da Oscar Wilde rekao da je čovjek stil. Ja sam uvijek volio da dobro izgledam, ali to nije pretpostavljalo da sad čovjek koji dobro izgleda je da ne razmišlja o nečem drugom. Jednostavno, možda i preko mode, a boga mi recimo i po odabiru knjiga ili odabiru ploča, to je na neki način potvrda njegovog identiteta. A sa treće strane, 90-ih, to je bila neka želja da pripadaš nekom svetu od koga smo se mi udaljavali, ako je Srbija nekako u to vreme bila izolovana i išla, da kažem, nizvodno ili negde, ili je jednostavno stajala, a svet se udaljavao, pa onda i ja sam mogao isticam okolnosti da kupim te Čezare Paćote cipele čuvene koje sam nosio godinama i nekako preko tih cipela sam se osjećao delom sveta. To mi jedno mi je zamenjivalo drugo. Nije to sad bilo ni obesni hir, nego jednostavno pružao mi je osjećaj da se nisam baš utopio, da nisam se baš predao, nego sam stvarno želeo da taj svet, ako se ponovo vrati kod nas kao što je bio 80-ih. I na kraju pomenuli ste i Wilda i Doriana Greja kao neko ko nikad ne stari. Kažu da Zvonko Karanović ne stari, ali Zvonko Karanović će napuniti 60 godina sljedeće godine. Kako se nosite sa starošću? I da li u nekim svojim snovima vidite neki spomenik u Nišu jednog dana? Pa sa starošću se nosim kao i svi. Mislim da to zavisi od unutrašnjeg stanja čoveka. Ja sam po prirodi radoznao i učim čitavog života, učim, imam tu veliku želju da učim i da saznam nove stvari i mislim da ta radoznalost u stvari čini čoveka mladim. Znam mnogi ljude koji su prestali recimo ili da čitaju knjige ili da prate novu muziku ili da ih u filmu uopšte ne interesuje. Mene sve interesuje. Ja sam stalno po internetu gledao nove filmove, pratim nove režisere. To je možda jedan od razloga, a drugi je genetika. Ja uopšte niti idem u teretanu, živim kao i svi umereno, ne bavim se fizičkom aktivnošću. Jednom nedeljno popijem piće dva, pušio sam, pa nisam, pa evo sad sam ponovo propušio, znači fizički se ne čuvam se. Mislim da genetika je tu zastupljena, tako da ja uopšte nisam kriv za svoj izgled. Eto zvanično izjavljujemo što se tiče. Hoćete li se vratiti u Niš ili ćete se vratiti kao spomenik jednom? Pa ne znam kako put me nanese, zbog toga što čovjek je nomadsko biće. Ide tamo gde mu odgovara, gde nađe neke, da kažem, ekonomske uslove za život koje mu odgovaraju, ili jednostavno klimu, ili nanese ga životni slučaj negde. Za sad ne planiram nigde, u stvari da idem iz Beograda. To da li ću se vratiti ko spomenik, to uopšte ne zavisi od mene, niti ja razmišljam u tim kategorijama. Ja razmišljam jedino da mi svaka nova knjiga bude bolja od prethodne i da nađem taj neki novi prostor gde ću iskušati te neke možda svoje nove ideje ili nešto da pokušam novo, nešto što nisam radio i to me zaokuplja. Hvala vam, gospodine Karanović. Hvala vama što ste me pozvali. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.